Na 90. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu Bojemska potkovica peglana kobasica Dalibora Tošića nagrađena je velikom zlatnom medaljom. Proglašena je za šampiona kvaliteta u kategoriji suhomesnatih proizvoda. Učešće na sajmovima, ali i nagrade su dokaz da imate kvalitet, kaže Tošić. Peglana kobasica je hrana za hedoniste. Na prolećnom ukus festu, koji je održan u hotelu Metropol, Bojemska peglana je proglašena za najbolji ukus Srbije u kategoriji suhomesnatih proizvoda. Jer na neki način sam finansijski uspeh možemo i bogato društvo postići ako proizvodimo brendove, nikako ako radimo uslužno za neke druge brendove. Tako da zbog toga mi se trudimo maksimalno koliko možemo, ali ne možemo biti prisutni na svim sajmovima. I to je možda preporuka i ostalim proizvodjačima da nađu neke snage i finansijske mogućnosti da budu prisutni i u protivnom neko drugi će preuzeti. Da ne pomenem da mi još uvijek, bez obzira što osvajamo toliko nagrade, u Pirotu smo nekoliko puta bili drugi i treći, nismo još uvijek bili prvi, tako da upravo sajam čuva tajnu peglane kobasice, zbog toga je veoma bitno i doći na sajam i probati sve te kvalitete i na neki način i pohvale i ostalim proizvođačima da su možda neki možda bolji po kvalitetu, ali bez obzira moraju na neki način svako od nas da iskorači dalje. U degustacionom centru Tošić tokom cele godine proizvodi peglanu kobasicu. Kaže da je važno pozicionirati brend na našem tržištu. Degustacioni centar je jedan veliki objekt gde smo mi možda malo preveliki za nas. Neka završenost objekta ima nekih 80%, fali možda još 20%, mada su sad uslovi poslovanja veoma teški, veoma malo novca ostaje za dalje investicije, tako da vidjet ćemo da li ćemo možda posredstvom kredita. Probat ću u narednom periodu da možda i kod državnih institucija malo više, na neki način dam neku preporuku i molbu, ako već država ima novac za strane investitore, malo da posveti i nama malima na neki način. Jer ja kada bi možda dobio neku subvenciju kao što dobio velike strane firme po radniku, sigurno bi tim novce uspio da završim objekat i da stavim u funkciju. Tako da ću možda probati na neki način nekim molbama i nekim predlozima kod nadležnih da to na neki način izguram. Veliku pomoć za predstavljanje proizvoda Tošić je imao od Udruženja preduzetnika Pirot, bez koga, kaže, ne bi mogao da se na najbolji način predstavlja na sajmovima i festivalima. Pakovanje proizvoda je veoma važno i zato se odlučio za nekoliko vrsta, a najčešće se traži luksuzno pakovanje. Posle posete sajmu etnohrane i pića na štandu Kultura Ćirilice, Tošić je latinicu na svom pakovanju peglane zamenio Ćirilicom. Kaže da se time čuvaju jezik, tradicija i kultura jednog naroda.